Ovako je u Čačku počeo festivalski dan bazičnog fudbala, savetima, lepom rečju i životnim lekcijama, koje su neprocenljive. A njih su upravo mališanima pružile legende i najbolji igrači borca svih vremena, Dušan Ćuka Radonjić i Predrag Kulašević-Gagilo. Najvažnija sporedna stvar za njih je bila centar sveta. Zašto baš fudbal, a ne neki drugi sport? Pa zato što je fudbal zanimljiva igra, može se naučiti i jačaju većina mišića, a i zanimljiva je i stekneš dosta drugara. Je ti teško da dolaziš na treninge? Nije, baš mi je blizu. A blizu ti je? Da. Je to presudno da ti bude blizu? Pa ne treba mi bude presudno. Mogu ja i ako treba dode na u Beograd, ako treba ja bi otišla. Zašto baš fudbal? Zašto si se odlučio baš za fudbal? Pa zato što ja obožavam fudbal i ja sam želeo da postanem fudbaler. A za koga navijaš? Za Zvezdu. A za Borac? Prvo Borac pa Zvezdu. Kao što i sam naziv projekta kaže, cilj Fudbalskog saveza Srbije je da pomogne razvoju školskog sporta kroz osnivanje i besplatnu registraciju što većeg broja školskih fudbalskih klubova podjednako za dečake i devojčice. Kakav je to sport? Mnogo lep i nije bitno da li si devojčica, svakako i devojčice umeju da igraju fudbal. Na fizičkom i posle škole igramo. Je li grub sport? To se povredi neko? Pa poneki puta neko ovako. Male dame u životu možda imaju prednost, ali na terenu su bile potpuno ravnopravne sa dečacima iz drugih klubova. Kad je fudbal u pitanju, uvek su imali isti tretman. Ja se sjećam dok se igrala mini maksi liga u Slatini da su i devojčice mogle da igraju. Sjećam se tih nastupa, a uvek ih je manje, ali postoje dosta talentovanih devojčica kojima treba dati šansu. Svi smo mi specifični, svako radi na neki svoj način. Mi u Fudbalskom klubu Slobode borimo se za svako dete. Trudimo se da svako dete i ono koje se vidi u početku da je za ostatku, da pokušamo da podignemo i njegov nivo. Znači, to nam je zadatak, jer mi smo ranije imali dece vrlo malo i onda smo morali se boriti za svako dete. Prema rečima stručnjaka, ovakav vid promocije bazičnog fudbala najbolji je primer kako se boriti protiv negativnog uticaja, kako na terenu, tako i u životu, gde bi trebalo da smo svi jednaki. Naše učešće ovde je više promotivno, nikako takmičarsko, nama je izuzetno drago što nas pozivaju i uvek ćemo učestvovati na ovakvim takmičenjima. Imali smo pre 1-2 godine čak jednu lepu ekipicu, doduše to su sada deca koja su u srednjoj našoj školi, dakle takođe u školi 1. novembar i mogu da kažem da smo tada ovako bili jedan mali sportsko-fudbalski bum. Iako se malo govori u javnosti, bazični fudbal je u Srbiji dosta razvijen. Uopšte UEFA insistira u radu sa decom, održivost njihovom fudbalu po svaku cenu i svima nama koji radimo u bazičnom fudbalu traži da ta deca opstanu u fudbalu dok idu u školu i da kasnije od njih pre svega postanu dobri ljudi, a zatim igrači, fudbaleri u rangovima takmičenja od saveznog ranga do opštinskog ranga, da postanu sudije, treneri, fudbalski radnici. Ovoga puta nisu bili bitni golovi. Crveni i žuti kartoni brižno su spavali u džepu sudije. Najvažnije je bilo družiti se, sklopiti nova poznanstva i provesti jedan divan jesenji dan na vazduhu. I sigurni smo da je ovo pravi put da se postane dobar čovek i uspešan sportista. A dobre vrednosti su uvek u modi.